Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Moje ime je Milica Kalinić i trenutno ste kliknuli na video koji je part 2 keto dijete koju sam ja držala 7 dana. Danas je 7. dan, mislim da je negde oko 8, pola 9 i rešila sam da ovde zaključim ovaj video. Odlučila sam da drugi deo bude malo drugačiji od prvog dela, te ću vas prvo sprovesti kroz ceo svoj meni, kroz ovo preostala 4 dana, da vidite šta sam ja to jela, par minuta, ukoliko naravno nekoga zanima, a znam da je bilo ljudi koje je zanimalo šta se to jede na keto dijeti. Možda vam se moj meni učini jednoličnim, ali ja sam osoba od navike, te uglavnom jedem ono što volim i slabo ja to nešto menjam, a i 7 dana nisam htjela mnogo da izmišljam, htjela sam sebi da što više to pojednostavim. U ketozi sam svakako bila, imat ćete i dokaze za to, znači nisam lagala, nisam lupala na pamet i kao što sam već rekla, nije mi prvi put da sam u ketozi. Tako da, sprovela sam vas kroz svoj meni, a onda se vidimo opet da sumiram utiske. Terane komplikacije, ovo je doručak, 2 jaja, dimljena slanina, mladi sir. Pa ljudi, današnji ručak je vrlo sličan onom od pre neki dan, s tim što imamo ovde malo salatice, matovilec. Tu sam stavila, ovo je čisto eksponat, stavila sam 50 grama avokada. I imamo oradu i to je naš ručak. Ljudi, jopljak. Da, ja inače ovo stvarno sve pojedem, ne ostavim nikad ništa što vam prikažem čisto da znate. I ovo je razmontirano rukama, jer ja sam iz Dalmacije i mi ribu jedemo rukama. Ovo je moja večerica, ovo nisu proteinske palačinke, već sam pokušala napravim kao proteinske pogačice. Mislim, prosto jednostavno 4 belanca i umućena u čvrsti sneg, ovo sam malo probala. Umućena u čvrsti sneg i onda sam dodala jedno žumance i stavila so, da bude slano, kao replikica hleba ili šta god. A ovo je samo kakao koji je zaslađen zaslađivačem i pomešan sa vodom i to je kao krem. I ovde sam stavila malo kikiriki puter. Eto, tako da, improvizacija. Bože moj. Dan 5. Mislim da smo se navukli na avokado. 2 kuvana jaja, mladi sir i avokado. Sve smo tamniji i tamniji, dan 5. Ako ste se pitali kako proveravam nivo ketona, to su ove Uriscan Glukeato Strips, 50 komada ispod 500 dinara, može da se kupi, pretpostavljam, u bilo kojoj apoteci. Ljudi, 8 sati je i 7 minuta. Apsolutno je sramno što ja još uvek nisam jela. Pojela sam Ela sir sa kakaom i lešnikom za užinu oko 3. To nisam snimala jer to je zanemarljivo, ovako snimam glavne obroke. Istrenirala sam 45 minuta, oko 5 sati i ništa nisam jela još uvek jer sam otišla na kafu. Toliko sam gladna, što je već realno da sam gladna. Inače na keto dijeti to zavozam se jer kao nisam gladna, ne razmišljam o tome i onda odjednom sam gladna jer nisam jela kao satima. I vodite računa da imate dobar tajming za jelo. Ja sad nisam htjela da jedem napoj jer sam stvarno juče napravila malo veću nabavku i bilo mi glupo. Rekao, aj popit ću samo kafu. Tako da sad idem, nameračila sam se na pileću salatu sa 200 grama mesa i baš mnogo salate i maslinovog ulja. Planiram da se razvalim od toga, iskreno. Ja sam toliko ogladnila, sam se mnogo potrudila za ovaj obrok. Htjela sam sve, pa sam i stavila sve. Oko 200 grama piletine, 30 grama avokada, maslinovo ulje, salata, jaje, sve. Ketozica prisutna. Ovo ne izgleda ni najmanje reprezentativno, ali
varijacija proteinske palačinke sa kakaom i lešnikom. I opet prilično iste namirnice, jaja na 100 načina, jedno cijelo jaje, 2 belanca, avokado i slanina. Više sam sama sebi dosadila, ali ovo je ručak i... Za večer opet vrlo prosta stvar. Proteinska palačinka, ovaj put velika, isto 3 belanca, isto merica proteina i to čak ne cela jer sam podelila tu mericu između palačinke i malko sam stavila u kakao i zasladila i sada ćemo to da premažemo. Premazali smo je i sad ćemo staviti malo lešnika. Ovo sad deluje kao opasna kombinacija. To je moja večerica. Pošto me više dosadilo, pijem kafu bez mleka, pijem kafu sa proteinom od vanile. Pa ljudi, još danas doručak, jedno cijelo jaje, 2 belanca, mladi sir i slanina. Da ne bude da nešto lažemo, evo 7. dan. Ovaj datum koji stoji tu u ćošku, on pokazuje tačno vreme kada je snimak snimljen, automatski to program prepozna. Tako da, evo, 7. dan, rekla bih možda najtamnije. Za užinu bukvalno identična stvar kao juče. Tačno je 6:30. Napravili smo salatu sa piletinom i maslinovim uljem. Sada kada ste vidjeli kako izgledamo i meni, možemo da sumiramo utiske o ovih 7 dana keto dijete. Kao što sam već rekla, meni nije prvi put da držim keto dijetu, ali moram vam priznati da mi je sada najteže palo. Zašto? Ne znam, ali je potpuno drugačije iskustvo nego do sada. Ja sam znala keto dijetu da držim i po 2 meseca, da je držim 2 nedelje i onda da je prekinem unosom ugljenih hidrata na 2 dana i tako po 2,5 meseca. Sada sam 7 dana jedva izdržala. Ne u smislu da sam bila gladna, glad zaista nisam osjećala, ali insomnija me je jako mučila, to mi se nikad ranije nije desilo. San me je toliko poremetio da sam totalno bila bez energije, iako sam bila u ketozi i zapravo insomnija, odnosno keto insomnija je nešto što možete da očekujete na keto dijeti dok se vaše telo potpuno ne adaptira na taj prelazak sa korišćenja ugljenih hidrata na korišćenje masti. 7 dana je za mene očigledno ovaj put bilo malo da se skroz adaptiram, ali ukoliko bih nastavila i ukoliko ste se zaista odlučili za keto dijetu i želite da se posvetite radi bržeg gubitka kilograma ili ukoliko vam prosto odgovara taj princip da malo kada osjećate glad, verujte mi, ako izgurate, bit će vredno toga. Zbog insomnije moji treninzi su bili dosta slabi. Kao što sam rekla, kockice su se tek sada sklopile i u početku ona slabost koju sam osjećala, da jeste, bila sam bolesna, ali definitivno je keto dijeta brzo počela da radi, zato što sam dan pre te keto dijete takođe vodila računa o ishrani i nisam imala neki preteran unos ugljenih hidrata. Ja jesam mislila da je nemoguće da tako brzo se to sve pokrene, ali izgleda da jeste. Brzo sam i ušla u ketozu, već 3. dan. Proveravala sam nivo ketona preko urina, trakama koje se zovu uriskan, kao što sam vam već pokazala. Njih možete kupiti, verujem, u bilo kojoj apoteci ili bilo kojoj malo bolje opremljenoj apoteci za ispod 500 dinara. Ono što sam primetila kod trakica jeste da one nisu apsolutno precizne, odnosno ketoza će izgledati da je slabija
eventualno posle treninga ili možda čak rano ujutru. U večernjim satima ona bi trebalo negde oko 10 sati da bude najjača, bar se tako meni pokazalo, a i po studijama koje sam čitala kada je najbolje meriti nivo ketona, rečeno je da zaista uveče njihova koncentracija najveća. To nije naravno realna slika. Realna slika bi bila preko testa krvi, tako da nemojte se opterećivati ukoliko vodite računa o svakom koraku šta unosite, znači u svoj organizam, ne bi trebalo da bude problema i ne bi trebalo da ispadate iz ketoze. Dakle, kao što rekoh, insomnija, samim tim jako slaba energija u toku prvog dela dana i onda uveče živnem i onda sam uveče kao đavo, mogu da trčim, mogu da skačem, mogu da treniram. Tako da treninzi koji su bili rađeni uveče su uglavnom bili sasvim ok, treninzi koji su bili rađeni u prvom delu dana su bili jako mučni, ali sam izgurala. Izgurala sam 6 treninga od 7 dana, što je neki, možda čak i više od mog regularnog plana kad se regularno hranim, jer tada je oko 4-5 puta nedeljno, sve zavisi. Tako da ispoštovala sam i trening zbog vas, kako bih mogla da vam kažem kako je to sve izgledalo. Energetski ja sam bila ok, ali snage nisam imala, iskreno. Neke specijalne kilaže da sam dizala, to se nije desilo ovaj put, ali iskreno da vam kažem, ranije, kada je moje telo bilo potpuno adaptirano na ketozu, znala sam da funkcionišem možda i bolje nego na dijeti koja uključuje ugljene hidrate. Imala sam i snage, spremala sam se za takmičenje na taj način, jednom ili 2 puta, ne mogu da se setim, ali u svakom slučaju davala je dobre rezultate i nije me mnogo omela u treningu. Trenirala sam i po 2 puta dnevno i stvarno je bilo super. Tako da, što se tiče ovog iskustva, bilo je najteže po mene energetski, apetit nisam imala. Što se tiče gubitka masti ili kilaže, to mislim da ne bih mogla da vam kažem sada. Ja primećujem da sam ja dosta izduvana sada u odnosu na prošlu nedelju, ali primećujem i da sam se možda malo stanjila, ali vidjet ćemo pravo stanje kada unesem ugljene hidrate u svoje telo pod broj 1, a pod broj 2 iz ranijeg iskustva sam primetila da telo ne otpušta kilograme tek tako, već recimo treba da prođe 2 do 3 nedelje i telo se odjednom transformiše, bar se tako meni desilo. 3 nedelje mi se činilo se ništa ne dešava i bila sam jako isfrustrirana i onda je, ja vam se kunem, preko noći samo sve izašlo iz mene. Tako da faktički je delovalo sam se preko noći prepolovila. I to je to. U suštini ono što možete da očekujete na keto dijeti, a što ja nisam iskusila ovaj put, jeste glavobolja ili ti taj keto flu, kako se kaže. Ovo što sam ja sad imala nije bio keto flu, zapravo je bila neka kijavica i virus, ali keto flu je osjećaj da ste bolesni, a zapravo niste. Tako da to možete da iskusite, generalno slabost, ali sve ostalo bi trebalo da vam posle ide kao od šale. A da, zaboravih i još jednu stvar, a to je da može doći do zatvora ili opstipacije ili konstipacije, kako god vi to zvali, ali ja to ne bih znala zato što sam ja devojčica i ja to ne radim. I ukoliko se odlučite da probate ovaj način ishrane ili imate još neka pitanja vezano za ovaj način ishrane, slobodno mi bacite komentar. Za sve ostalo što se tiče personalnih treninga ili ishrane, ukoliko ste zainteresovani da radite sa mnom, možete me pisati na milicakaliniCC@gmail.com. Tako da, hvala vam još jednom na pažnji i vidimo se u sledećem videu. Mislim da će biti vlog. Ćao!